prossima.
još jednu stvar koja mi uopšte nije bila jasna. Ovaj Meta Face Highlighter od Catrice. Kao pudding highlighter, tečno ili šta god je. Ja. Ovaj bio je samo 200 dinara. Ova žena ga je slikala. Majko mila, žena ga prodaje, ostalo ga je manje od pola unutra. Lijep je. Nema veze što ga je manje od pola jer ga nešto toliko koristi, ali ipak da pokažeš ovako unutra. Ja kad sam ga dobila, snimala sam video i ja gledam i uzela je ovako prstom. Ja bi pa molim, jao, ne, stvrdnuo se, sad je želatin. Jel da, kad ona nije, kad sam skontala da ovo nije proizvod nego plastika i da proizvoda unutra jedva ima. Jako, jako sam se razočarala. Sam isto od te prodavačice uzela i ovaj Catrice laksa nokte, ove nijansa. Love you cherry much. Love you cherry, cherry, cherry. Love you cherry much. I ovo je neki Brave Metallics kolekcija. I došao je bez džepa. Mene uopšte nije jasno. Sad kaže, Catrice lakovi su počeli da se padaju bez džepa. Što? Ono gore.
onda zašto pravite ih ovakve? Ako su bez čepa, znači zašto sad bez čepa? Sljedeće dvije stvari, to jeste prva stvar, još jedna stvar mi je ostala da ću vam pokazati od tog prodavca što sam uzela. Izašli su nova dva sjaja iz Fenty Beauty Rihanna. Jedan je Major Flex, se zove neki za Roblox. Sam zadovoljna. I ovaj sjaj mi je bio i ovaj glavni razlog zašto sam ju uzela. U stvari nije glavni razlog zašto sam uzela od ovog prodavca, zato što je imala ovaj ruž, onaj kosni što sam tražila još jedan. I onda sam, baš nisam htjela da uzmem samo ruž od 100 dinara. Preko ajde da vidim šta još ima i onda sam uzela još tih par stvari. Sad mi više od ovoga, mi više ko neki balzam za kosu, nešto. Imam još jedan ruž, onda moguće da nije toliko ni star, ko zna kad je ovo izašlo, ali nema veze. Jako je lijepo, jako je lijepo. E sad, drugi sjaj, Fenty Beauty koji je izašao i onaj koji sam toliko, toliko htjela da uzmem. Dakle, jednu stvar, htjela sam da naručim direktno sa Fenty sajta, da naručim sjaj, i onaj ruž jedan koji sam uzela, da naručim direktno i da naručim još nešto. I onda kad se sve to sabere, dođe 8000, znam, čutite, da, toliko dođe. I onda piše, jer ako dođete do 8000, besplatna je poštarina. Ja ti dođem do 8000 i meni piše da je besplatna poštarina. Ja odem, poštarina 4000. Znači kako je besplatna kada je 4000? I onda sam odustala, automatski sam odustala i odlučila da tam samo taj jedan sjaj potražim na eBayu. I našla sam ga, čekala sam ga 2 mjeseca da mi dođe. I to je ovaj, vidite ga,
novi Fenty Beauty Fuchsia Flex sjaj. Predivanje. Pogledajte samo tu boju. Isto miriše nekako voćkasto. Nosila sam ga. Ali
nisam htjela da uzmem, da potrošim pare na dva. Tako sam našla jedan jeftin na eBayu, to je ovaj. Evo ga, ima ukus mente, bridi onako, jel je kao plumper, jako, jako bleda, ljubičasta nijansa, znači lila, lavanda, skroz ljubičasta nijansa, 0,63 nijansa i sad došla je u tester kutiji koja je bila kompletno bela i ovdje ne piše nijansa, tako da ja nemam pojma, mislim nešto kao lilac, intense lilac ili nešto tako, ne, nije intense, nešto na, možda na lilac, nisam sigurna. Ne piše, prije samo znam da je 0,63, potražite 0,63 i pisat ću vam naziv nijanse. Jako je lijepa boja. Jako mi se sviđa. Miriše na žvake, mentu, na mentu miriše. Nosila sam je već par puta, mnogo lijepo izgleda na usnama. E sad, ovaj drugi Dior ruž je lažnjak sa AliExpressa. Ako hoćete da kupite lažnjake, nečega sa AliExpressa, morate dobro, dobro da kopate po AliExpressu da dobijete realistične lažnjake. Ali, sad ja mislim da je ovo lažnjak, ne znam da li neko stvarno ima to na AliExpressu pa prodaje, jer ovako, kad poredim ovako, iste su veličine. Da, ovaj lažnjak, logo je drugačiji malo. Malo morate baš da se zabuljite, da vidite da je malo, da je malo drugačiji ovuda. I drugačiji je ovo ispod, ali ovo ispod očekujem da bude drugačije, pošto ovo je tester, pa ispod piše da je tester, a ovo nije tester, pa ne piše da je tester. Ovako su identični, ovako na prvi pogled, a boga mi na drugi izgledaju identično. Ovo je možda malkice samo laganiji od ovog. Ovako skroz izgledaju identično u potpunosti. Ima tu malo debljina ovog loga je drugačija. Samo malo mikroskop si onako gleda u detalje. Ovaj također još nisam probala. Ovo je nijansa Intense Mauve, ja mislim. Taj neka sjajna, onako, brownkasto, rozikasta nijansa, ne znam ja. Aplikator je isti, miriše isto na mentu, ali nije toliko intenzivan miris mente kao ovaj drugi. Nema puno onako boje. Izgleda ok, dakle njega sam uzela samo da imam to, tu glupost, ovaj, to da formiraju logo kad se stavi jedan pored.